Ako vi svakog dana u glavnim medijima slušate kako nama ide fantastično, kako napredujemo, kako smo vodeći u Evropi, kako dolaze investitori, kako se zapošljavaju ljudi, živimo dobro, čovjek prvo počne logično da se nada da će da bude i njemu bolje. Onda postaje skeptičan kako je drugima bolje, a meni nije bolje. Onda gubi strpljenje, za sve vreme živi sve lošije i lošije, što je evidentno. I jednoga dana to nezadovoljstvo, odnosno kad prođe ta zbunjenost, šta se događa, mora da pukne. Meni se čini da prosto to nastaje. Ljudi su trpeli, čekali da im stvarno bude bolje kao što gledaju na televiziji. To se nije desilo i njima jednostavno prekipi. Jer ako radnici, recimo Gorenja, kažu da ne mogu da izdrže više na 40 stepeni da rade, ako imaju plate koje su zaista nedovoljne da se preživi, jednog dana dođe do toga da vi više ne možete.